Čini mi se da je ogromna. Ima sigurno 10 kila. Snimam emisiju. Ja. Riba je zagrizla. Ja. Ovo je Nasja. Sve sam snimao. Imamo dokaz da si ono Jurko. Zakačiš, šta? Imaš dokaz, gledaj. Da ga izmjerim, ovo je kapitalac. 20, 40, ima 150 kanti. Ušte ćemo ga staviti. Evo sam. Ide, to je jako je. To ne može mi je ovdje. Vidite, oni će ga grisati. Ipak malo ribe, imaš kako keš?